prvo sam bio iznenađen, prvo nisam mogao da verujem da je došlo do toga da neko pali jedan istorijski spomenik koji nisu oni sagradili, nisu ga oni stvorili. To je meni više bio pokušaj paljenja istorije i paljenja uspomene i osjećanja. Pa šta, ne mogu da opišem jer nemam tu reč da kažem, da izgovorim kako sam se osjećao. Bilo mi zaista teško, ne toliko zbog imovinske vrednosti, nego zbog same kulture. I pogledajte, pre 120 godina je Vranje imalo pozorište. Koji su gradovi tada imali pozorište? Nešto je starija Narodno pozorište u Beogradu, a pogledajte i u tom delu Evrope. Dobro, Francuska je naprednjačila i Engleska, ali mi tada na jugu, maltene odmah posle oslobađanju od Turaka, mi smo krenuli da negujemo kulturu i tako. Da li vas vezuju neke uspomene za tu zgradu? Kao dete odlazili ste u Vranje, ali tako? Kako da ne, dolazio sam vrlo često sa ocem, a kasnije i sam veoma često službeno. I posle radnog vremena sam voleo da svratim u pozorište, pogotovo kako je postao reditelj gospodin Radivojević, koji mi je veoma drag. I nekoliko puta mi je dozvolio da, pošto sam dolazio posle, bilo je letnje vreme uglavnom, voleo sam da odsedim u prvom redu, a voleo sam da posedim na stolici gde je sedeo, na sedištu gde je sedeo Radoje Domanović, gde je bio Bora Stanković. I često zažmurim i vratim se, odnosno zamislim kako je nekad bilo kada su oni bili, kako je to vreme bilo koje sada više nema. Šta mislite, da li će ova medijska kampanja uroditi plodom i pozorište biti obnovljeno u predviđenom roku? Ja se nadam da će to biti, da će uroditi plodom. Osećam instinktivno da duvaju mnogo povoljniji vetrovi i da će biti sagrađeno na vreme.